Druga peticija koju želim da pokrenem je nešto čega se jako plašim, ove najave da ljudi koji nemaju novca da plate struju, da plate režijske troškove, da će im se jednostavno upadati u stanove i oduzimati njihova privatna imovina. Pazite, privatno vlasništvo je sveto pravo i njega niko nikome, pa ni vlada, ni država, nikakva vlast ne može oduzeti. Znači, vi možete na druge načine kažnjavati neplatiše, ali im ne smete oduzimati njihove nekretnine, njihovu imovinu, njihove stanove. To bi bila preventivna peticija koja bi bila predata vladi, skupštini, i koja bi obuhvatila čitavu Srbiju. Znači, sve naše gradove da bi građani mogli da se potpišu. Jednostavno, mi moramo da naučimo da reagujemo preventivno kako nam ne bi doneli zakone koji će nas uništiti, kao što vidimo da je postala praksa.